Zdravo svima. Po čemu se to način na koji radim matematiku sa decom razlikuje od načina na koji se to radi u školi? Prvenstveno primenjujem princip Časlava Mančića, a to je da deci prvo pokazujemo muziku, a te kasnije ih učimo note. Kada se deca testiraju po pitanju znanja iz matematike kao iz nekih drugih predmeta, prvenstveno iz matematike, tri neka stepena znanja se testiraju. Prvo ono što se testira je njihovo razumevanje zadatka. Drugo što testiraju je sam postupak dobijanja rešenja i treći je tačnost tog rešenja. Dakle, ako hoćemo da pričamo o uspehu deteta na jednom kontrolnom zadatku, na pismenom zadatku, trebalo bi da ga analiziramo kroz ova tri stepena. Taj treći stepen dobijanja tačnog rešenja je samo, da kažem, proizvod prva dva stepena. Najbitnija stvar i stavka u postupku, da kažem, stepenovanja je taj prvi stepen razumevanja. Dakle, dete ne može da radi zadatak, naročito ne može da dobije tačan zadatak osim ako ga prepiše, ako ne razume zadatak. Posle razumevanja ide postupak, a to je utreniravanje, uvežbavanje zadataka. Zato kod mene, kad dođu deca, za njih ne postoji sveska. Kod mene postoji gomila papira na kojima oni vežbaju. Ne postoji to da oni zapišu zadatak u svesci i da oni znaju zadatak. Ne, zadatak se vežbaju. Različite oblasti u različitim razredima zahtevaju, da kažem, razradu. Tako da u petom razredu vi iz matematike učite nekih pet celina, svaka od njih se može razgraditi na još pet ili više celina. A svaka od tih celina pa još na pet i još više. Znači, 5 puta 5 puta 5. Nemoguće je fizički da neki nastavnik pređe kompletno to gradivo, a da ne pričamo da je svaki zadatak iz određene oblasti, iz određenog poglavlja, iz određenog podpoglavlja, da kažem, tipičan. I sad vi, recimo, u jednom poglavlju, ako imate 10 tipičnih zadataka, pod tipičnim zadacima podrazumevam da se jedan zadatak razlikuje od drugog, totalno, znači, totalno druga priča, jedan zadatak je jedna priča, drugi zadatak je sasvim nešto drugo, treći, sasvim nešto treće. Prema tome, fizički ne može da se postigne da neko prođe sve zadatke. Znači, jedino što proste deci da vežbaju kod kuće. E sad, setite se ona tri stepena. Nemoguće da dete provežba kod kuće ako ne razume. A ne razume zato što nije prešlo nešto od toga u školu. Tako da, fizički, profesori i nastavnici matematike koji drže privatnu nastavu ubiše se od posla. Zato što deca ne pređu one osnovne stepene razumevanja da bi mogli da dođu u fazu utreniravanja. A to utreniravanje je ključno za postizanje uspeha, odnosno za rezultat, odnosno za pozitivnu i dobru ocenu. Pogotovo ako tipujemo visoku ocenu. Dakle, cijela neki postupak bi se svodio na to da se deci najpre objasni suština. Dakle, da oni razumeju suštinu svakog zadatka, tek da bi oni mogli samostalno, kroz to razumevanje, da ga samostalno urade. Rešenje je proizvod svega toga. A ne obrnuto, deca se trude da prepišu rešenje ili da nekako prepišu postupak, a od razumevanja nema ništa. Pravilan put je razumevanje, postupak utreniravanja, samog tog postupka, i na kraju dobijate rešenje, odnosno rezultat. A taj rezultat će rezultirati dobrom ocenom iz matematike. Tako, recimo, ja jednu lekciju iz uglova iz matematike petog razreda deci objašnjavam uz pomoć astrologije. Dakle, oni otprilike 20 stvari nauče uz pomoć jedne natalne karte. Nauče šta su stepeni, nauče šta su uglovi, nauče šta su, da kažem, minuti, šta je pravo ugao, šta je 90 stepeni, šta je 45, šta je 60, šta su trigoni, šta je, da kažem, kvadrat u astrologiji, šta je opozicija. Tako da, jednim potezom se ubio 12 muva, odnosno mogu da pređu nevratnu količinu podataka samo na osnovu jedne lekcije. To se u školi zvanično sad ne radi. Imaću jedan demonstrativni video gde ćete videti kako se cela oblast petog razreda, uglova, može preći kroz jednu asocijativnu mapu. Odnosno, neverovatna količina podataka koje su potrebne za prvu fazu, a to je razumevanje, možda uz pomoć jedne asocijativne mape za jako kratko vreme, jako razumljivo preći da svako od slušalca posle toga samostalno možda se upusti u trening zadataka iz matematike. To će svakako rezultovati dobrim rezultatom, tačnim rezultatom i, što je najvažnije, dobrim uspehom.